Danas počinje dečija nedelja. Dečija nedelja je najveselija nedelja u toku godine. Želja svih nas je da svako dete dobije jednake šanse i priliku da bude viđeno i uvaženo. Mi smo trećaci i vaši drugovi i drugarice. Dobrodošli na našu predstavu velikog srca. Srećna vam dečija nedelja. Danas ćemo vam prikazati zašto je važno da imate veliko srce. Čuvajte svoje srce i nikada nemojte dozvoliti da izgubite srce. Teško je živeti bez srca. Kuca. Tvoje srce kuca, ali ga ti nemaš. Ti se ponašaš kao da nemaš srca. Devojčice, za sitnicu se naljute i uvek nešto filozofiraju. Micko, dođi. Šta je se dobro? Zašto si ponašao tako prema meni? Bogo, sjećaš li se kada su ti kupili novu fudbalsku loptu? Rekao sam ti da budeš drug i da šutneš loptu jedan kruž. A ti? Ti si mi izbacio iz igre. Rekao si mi da fudbal nije za mene i da imam dve leve ruke kad je potrebno, u teškom vremenu kad su dužni. Ti to ne radiš. Napadaš da si vređaš. A to mnogo boli. Gde si izgubio svoj srce? Kako srce? To je običan papir. Mogu ti ga uzeti. Ne možeš uzeti tuđe srce. Moraš pronaći svoje. Deca su prazni po velikom srcu. Šta će mi srce? Meni treba lopta, bicikl, pomada. Bobo, Bobo, lopta bez srca, bicikl bez srca, čokolada bez srca. Ne nekoga ko srce nema. Čovek budi. Pomozi mu. Pokaži mu to srce i svoje grudi. Srce služi da postojiš. Srce te ka vrhu šalje. Srce služi da se bojiš, ali da ipak ideš dalje. Moraš napred i kad boli, i kad njegove bakle plavi. Zbog srca te neko boli, u srcu te ljubi pavi. Srce služi da se boli, na nedreću da se svikne. Srce može da izgori, ali i iz praha i da napred. I malo ušutak u sad, ne možeš se živjeti bez srca. Srce ti treba se sveš poradiš.